Veoma sam zadovoljan razgovorima sa potpredsjednikom Svjetske banke, gospodinom Leroux, jer mi imamo odličnu saradnju sa njima. Oni su spremili 300 miliona dolara budžetske podrške za Srbiju, a žele da podrže naš program strukturnih reformi u privredi, kao i naše napore na unapređenju poslovne klime, a pre svega na ukidanju birokratskih procedura kod izdavanja građevinskih dozvola. Uslov da bi ovaj program od 300 miliona dolara postao efektivan i da bi taj novac ušao u naš budžet jeste da umeđu vremenu napravimo i aranžman sa MMF-om. Zato je bio i važan razgovor sa direktorom MMF-a za Evropu, gospodinom Rezom Mogadamom. On je, moram reći, bio jako dobar jer je MMF spreman da razgovara sa nama o novom aranžmanu. Dogovorili smo se da već od ponedeljka budemo u tehničkom kontaktu sa njihovom misijom zaduženom za Srbiju, da im pokažemo naš kompletan nacrt budžeta za 2013. godinu i ja sam uveren da ćemo se jako lako usaglasiti oko njega. Nakon toga mogli bi očekivati njihovu zvaničnu misiju ponovo u Beogradu kako bi uradili i napravili aranžman koji je povoljan za Srbiju.